Dom zdravlja u Žitištu bogati je za novu opremu koja će znatno poboljšati uslove pružanja zdravstvenih usluga za sve građane opštine Žitište. O ovoj donaciji govori direktor dr. Filip Baloš. Evo, danas se u Domu zdravlja desila još jedna lepa stvar. To je što smo dobili jednu izuzetno vrednu opremu za našu hitnu službu. A radi se o aparatima, EKG aparatima i aparatima za defibrilaciju srca, kao i o posebnim udlagama, znači za imobilizaciju takozvane vakum dušeci. Dobili smo tri kompleta, izuzetno su vredna. To nam je omogućio sekretarijat za zdravstvo naše pokrajine i upravo još je u toku u Domu zdravlja obuka naših lekara i sestara sa ovim vrednim stvarima. Ova oprema je tako smišljena da to nije fiksirano da je to za ambulantu nešto ili vezano za sanitet, nego je sve mobilno. Znači, unosi se u sanitet, ide se na teren, ide se gde god treba. Sve to nije bitno gdje da li ima struje ili nema, aparati rade sa baterijama. Tako, a posle intervencije mogu da se iznesu, da se koriste u ambulanti, ubace se u drugo vozilo, ide se na drugi teren. I tako da je jako, jako je korisna, ali mi se nadamo da ćemo je malo ili daj Bože da je ne koristimo nikako, da nema potrebe za to.